Dobar dan svima, počelo se zona presađivanja, polako se bude pupoljci na javoru u japanskom. Ovo je jedna biljka koja je bila ovaj duboko iz jednog razloga, zato što sam je margotirao korenove. Bili su korenovi izloženi jako, nije imao ovaj nebari, nije postajao bukvalno. Onda je to margotirano, ti korenovi, to se ožilo, evo sad je dve pune godine je bila u ovome. Ovo je treća godina, sad sam raščišljao korene, evo ti koliko je substrat ostalo. Namerno je bila stavljena u veliku, da može da napreduje. Ovaj, biljka je sada očišljen koren i sečeni su svi oni debeli koreni, evo ovde se vidi, koji su bili postojeći, koji nisu valjali zbog nevarija, a sad je ostao samo tanak, plitak koren koji možda ide već u posudu, ali ga još neću verovatno staviti u jednu posudu, finalnu. Neko ovako plitku, jer mu nije završena krošnja i još hoću da radim na debljini nebarija. Sad ću da nađem jednu pločicu, jednu verovatno neku dasku, da stavim na to i u veću saksiju, onako polu plitku, i da ga još natovim da raste. Eto, sezona je počela, nigde sreći kraja nema. Pozdrav za sve ljubitelje bonsaija iz Ateljea Nešića.